Dobar dan svima. Deco, dobar dan. Dobrodošli. Dobar dan prijateljima i organizatorima iz gradske uprave u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom omladine za sport. Krenuli smo sa obeležavanjem fizičkih aktivnosti u okviru nedelje sporta, Evropske nedelje sporta, da stvarno istaknemo fizičku aktivnost kao opštu aktivnost i kao jasnu potrebu za jednim zdravim opstankom, da nije samo hrana i neke besposlene aktivnosti, da mogu da nam daju pravo da možemo da očekujemo neko zdravlje i neku mobilnost, nego moramo jasno da vežbamo. To je najprostije rečeno. Stvarno mi je drago da ste iz predškolske ustanove došli u velikom broju. To je bio i cilj. Znamo kakva je situacija, da je virusno vreme, da je epidemiološka situacija nezgodna, ali drago mi je da ćemo kroz fizičku vežbu sve to da pobedimo i da se dobro družimo. Danas na otvaranju smo mi kao gimnastički klub Soko 2011. Biće vam sigurno lepo, tu su naši stariji gimnastičari, tu su naše kolege sa kojima ćete zajedno da vežbate. Biće nam interesantno, lepo ćemo da se rastrčimo i kroz razne sadržaje da doživite fizičku vežbu, a i da jednog dana, mi se nadamo i ubrzo, da postanete članovi gimnastičkog kluba i uspešni sportisti sutra, bilo koji sport da nastavite.